kao lek. Smehom pomažemo najugroženijima, to jest onima kojima je pomoć najviše potrebna. Nalazimo se na FON-u gde su studenti ovog fakulteta napravili humanitarno stand-up komedija večer. Ovi humanitarni projekat je organizovan od strane Humanijadi. Bili smo pozvani kao članovi studenti FON-a da učestvamo u tom projektu. Glavni projekat je Humanijada koji će se održati 7. maja. Pre 7. maja će se održati Noć Humanijade, na svakom fakultetu će neki organizovat će se projekat u humane svrhe. Mi smo organizovali stand-up veče kao Unija studenta FON-a. Pare će biti donirane organizaciji Humanijada, koja će kasnije od svih događaja skupiti pare i poslati organizaciji Podrži život, da bi se skupile pare za humanu akciju. Za početak se predstavim, ja sam Katarina, jedan od osnivača Humanijade. U okviru našeg projekta na Kalemegdanu 7. maja mi smo napravili takozvano veče Humanijade, da se na svim fakultetima, to jest većini fakulteta kao što je FON političke nauke, pravni fakultet i ekonomski fakultet, organizuje različite dešavanja. Večeras smo na FON-u, Fakultetu organizacijalnih nauka. Ovde se odigrava veče stand-up komedije, pa prisustvovat će veliki broj ljudi i nadamo se da ćemo prikupiti jedan lepu svotu novca. Cela svota novca se uplaćuje na račun naš račun, a kasnije na račun fondacije Podrži život. Večeras pred predivnim studentima FON-a ćemo raditi moj kolega Aleksandar Perišić, tamo negde, i Ivan Nikolić i ja ćemo raditi stand-up komediju bez cenzure, bez smirivanja, bez ikakve dlake na jeziku, što bi deca rekla. Mislim da niko od kolega zapravo nema neke, ajde da kažemo, ono, age-oriented pore, da imamo nešto što je za mlađe, nešto što je za starije. U principu, sve teme su univerzalne, i ako se dobro obrade, smešne su i mladima i onima koji su ne toliko mladi. Tako da, večeras, šta će biti interesantno, studentima FON-a. Verujem da će zapravo onaj best-of materijal koji u principu prolazi bez obzira na godište, mislim da će večeras naići na dobro interesovanje. Da, tekst je uvek spremljen, tu postoji, to je malte nekao predstava. Pa već je sada to toliko došlo dotle da su male greške ili da kako se desi da umemo da ispravimo ako, ne znam, pogrešimo tekst ili nešto tako. Ali to je već dosta, imamo iskustvo iza sebe, naučili smo dosta toga da se to ili ne dešava ili da uspemo da se iz toga iskobeljamo vrlo brzo. Šta znači biti human? U principu biti u dodiru sa samim sobom. Jer u principu nije to što si ti nekome pomogao i nije ni bitno zapravo da si ti rekao da si nekome pomogao, nego u principu radiš nešto što bi na kraju uradio za samog sebe. Pa mislim da je to osnova civilizacije, da pomažemo onima koji ne mogu pomognu sami sebi, da zajedno idemo ka nekom cilju i da, ono, za bolji život svih nas. Kad god nekome nešto treba, da mu pomognemo bilo kom, bilo nekim našim radom, bilo novcem, svako kako god zna i ume i hoće. Sa Noći Humanijade, za Informator za mlade, Sanja Čorokalo.